Da li je lepša Brazilka ili Kolumbika? Možda Venecuelanka. Jedan od najvažnijih izbora na svetu bio je upravo taj, koja je devojka zaslužila da ponese titulu najlepše. Nekada su se ovakva takmičenja nestrpljivo čekala, koja će poneti titulu šarma, harizmatičnosti, nečega što će sve ostale lepotice da ostavi iza leđa. Bila su to najglamuroznije takmičenja, devojke dugih nogu, blistavog osmeha i sve lepotice. Danas se među lepoticama koje viđemo na ulicama ni ne setimo ovog takmičenja, osim kada nas mediji podsete na taj modno spektakl. Događaj. Među 18 mladih i lepih devojaka našla se i jedna Subotičanka. Punoletstvo će proslaviti u novembru, a devojčurak bucmastih obraza, lepa i kao devojčica, izrasla je u gracioznu, glamuroznu devojku, bistrih, zelenih očiju. Nije postala Miss Srbije, nije ponela tu laskavu titulu, ali je imala dovoljno samopouzdanja da pomisli da bi mogla da se nađe među lepoticama. Od 400 prijavljenih, Lenka Bojanić je dobro procenila sebe. Iz devojčurka može da nesvesnog svoje lepote izrasla je u samosvesnu, odmerenu, sa stavom devojku koja je tek sada sebi podigla samopouzdanje. Završila muzičku školu, sportiskinja trenira odbojku, maturant gimnazije, a nada se od sledeće godine i brucoš Beogradskog pravnog fakulteta, Lenka je postigla cilj koji je zacrtala. Naučila je dosta o sebi, stekla iskustvo, podigla samopouzdanje, shvatila šta je najvažnije za njenu budućnost. Uživala sam razgovarajući sa lepom pametnom devojkom za koju sam svim srcem navijala na takmičenju za najlepšu Srpkinju. Iako nije ponela lentu Miss Srbije za mene kao lokal patriotu, Lenka je najlepša Subotičanka koja je pomerila svoje granice, a za to je potrebna hrabrost. Pitala sam Lenku kakvo iskustvo nosi sa ovogodišnjeg takmičenja za najlepšu Srpkinju. Želela sam da se oprobam o tako nečemu i zapravo da postanem dama, znači da idem na te pripreme i prijavila sam se, zapravo 10 dana pre same te, da kažemo, konačne audicije. I kada sam prošla na toj audiciji, kada sam zapravo ušla u tih top 19-18, zapravo nisam bila ni svesna svega šta je to zapravo. I to je odmah sam javila mami i bila je jako ponosna. I to je to. Da, mislim, zašto da ne? A s druge strane, postoji i ta jedna priča nas roditelja koji uvek razmišljamo šta je to i šta stoji iza toga. Da. A šta u stvari stoji iza toga? Pa, pre svega, to je jedna ozbiljna kompanija koja je tu već dugi niz godina i koja nema ni 1% prevare, da tako kažem. I zapravo i moja mama je bila skeptična u početku dok nije shvatila da to je zapravo ta jedna jedina kompanija koja se bavi Miss Serbia. I kaži mi, koja devojka je ove godine Miss Srbije, ko će nas predstavljati dalje? Predstavlja se nas Aleksandra Rutović, moja jako draga drugarica. Dobro. Rekla si u pripremi za ovaj razgovor da je zaslužila da bude. Da. Nije to samo najlepša koja će predstavljati Srbiju, nego je to neki celokupni utisak. Šta nju sada čeka u narednih godinu dana? Pa, evo, pre svega da kažem da mi je nesebično i najiskrenije čestitam i da lepota predstavlja samo tih nekih 10%. Ono što pokazuje, što prikazuje svima, je ta lepota sa smislom. Znači, kućno vaspitanje, maniri, ponašanje i sve ta neka suština i ličnost njena. I nju godinu dana čeka mandat, znači razne slikanje, intervjuisanja, pojavljivanje na različitim događajima i stvarno mislim da će uspeti to sve da iznese i želim joj se usreću. Nekada je Miss države, koja je predstavljala državu, odlazila na neko svetsko takmičenje. Da li je to sad slučaj? Da, ona ide na Miss World, gde predstavlja našu zemlju. Gde će se to održavati? Još se ne zna, ja mislim da je negde u Indiji, ali nisam sigurna. Tako se nešto priča.
E sad, kako je izgledao taj trening? Kako to izgleda kada ti shvatiš da si među 18 najlepših, odabranih od 400-500 kandidatkinje i ti budeš jedna u jednom malom procentu koja će se pojaviti na tom takmičenju? Odlazite put Grčke, skupljate se u Beogradu. Sad, eto, u nekoliko rečenica, kako to stvari izgleda? Da, pa tu smo imali različite segmente priprema. Znači, od tai chi-a do različitih kondicionih treninga, pilatesa, imali smo mnoštvo predavanja, od predavanja kulture govora Milana Bosiljčića do pevanja, glume i svega. Stvarno, mnogo stvari smo mogli da izvučemo iz samih tih predavanja. Dobro. Trening kako izgleda? Dan jedan jedne kandidatkinje za mis? Pa u suštini kad smo, odmah ustajemo u 7, imamo tai chi, nakon toga doručak, posle imamo trening pilatesa, nekim danima smo imali pilates, nekim danima kondicione treninge, znači trčanje i, da kažem, suštini kondicione treninge. Nakon toga imamo ručak ili neko slikanje, odemo na plažu pa slikamo. I ručak, posle toga spremanje i određene grupe devojaka imaju različitog dana slikanje za, na primjer, Batu Spasojevića, Heru ili Cepter. I onda one, kreće šminkanje, friziranje i tako slikanje po ceo dan. Pa, delo je da nije tako strašno, ali si mi rekla da jeste u principu zaista naporno i izazovno. Da, jeste. Vrlo je izazovno. Samim tim što ceo dan smo u trci, moramo da žurimo, da ne zakasnimo, da se stignemo spremiti, da jednostavno budemo svi prisutni psihički, koliko god da smo izmoreni, moramo da pratimo ta predavanja, jer jednostavno ne znamo kada ćemo to doživjeti u životu neki drugi put. I što više da pokušamo da izvučemo iz tih predavanja. Nekad su predavanja trajali i do 12 uveče, tako da, eto. Šta je ono što si naučila o sebi? Šta je ono što si spoznala, što bi eventualno zadržala i šta je ono gde ćeš ti raditi na sebi da nastaviš neko negovanje sebe i spolja iznutra? Pa, naučila sam da budem dama i to mi se iskreno najviše sviđa. I zavoljala sam nekako taj, da kažemo, unutrašnjost. I to više sada gledam kod ljudi generalno. I to mi se mnogo više sviđa od ove zapravo spoljašnje lepote, što smo zapravo i učili da zapravo šta je suština. Ti si jedna od najmlađih tamo, znači tek puniš 18 godina u novembru, ali tamo je bilo i kandidatkinje koje su bile mnogo starije od tebe. Da. Znači nije bilo nekih granica godišta, znači... Bilo je od, ja mislim, 16 do 27. Znači to je bila jedna devojka sa 16 godina, jedna devojka sa 26 godina, ali u suštini to su tako neke bile dobne granice. Mnogi su se predstavile kao osobe koje su završile fakultete, koje znaju puno jezika. Na čemu ti u principu sad u nastavku svoga života treba da radiš, da dostigneš neki nivo? Jer čovek svakako uči dok je živ. Da, pa iskreno voljela bih da znam još par jezika, pored engleskog i nemačkog, ali iskreno, moja neka ambicija je advokatura, tako da eto, time bih želala da se bavim. Tebe čeka još jedna godina gimnazije. Da. A čeka te i taj odbojkaški moment, jer godinama treniraš odbojku. Šta je ono što si naučila o sebi u smislu neke mentalne higijene, ne samo kako ćeš se hraniti ili kako ćeš se ponašati, nego šta želiš da nadogradiš? Da, pa pre svega rekla bih da čovjek prvo treba da nauči da zavoli sebe tako kakav jeste i da se prihvati u svakom mogućem obliku i da jedino tako možemo da budemo srećni i zadovoljni sa sobom. Koga si upoznala? Ko ti je ostavio najjači utisak? Najjači utisak ostavio mi je Milan Bosiljčić, koji nam je držao predavanje o kulturi, govoru i izražavanju. Zato što njegovo predavanje je bilo najinteresantnije. Onako, svi su nekako bili aktivni, zato je se predavanje odužilo do 12 uveče, jer je svakog zanimalo šta čovek ima još da nam kaže.
i stvarno naučio nas je kroz neke igre i tako vežbice kako bolje da se izrazimo, bolje da pričamo i tako da to je to u suštini. A Vesna Da Vinča je poznata kao neko ko se godinama bavi, da. Znači decenijama se da. Bavi lepotom. Na različite načine. Nekoliko puta si mi u pripremi za ovaj razgovor izgovorila nekoliko njenih rečenica, nešto što je eto, na tebe ostavilo utisak. Šta si od nje zapamtila? Pa od nje čovek može da nauči jako mnogo stvari, mm-hmm. zato što je izuzetno mudra i pametna žena. Mm-hmm. I pre svega zahvalila bi se zato što nas je puno stvari naučila. Mm-hmm. Jedna rečenica koja mi je ostala onako u glavi od nje jeste da Bog deli karte, ali se ne kocka, što zapravo znači da nam Bog određuje sudbinu, ali smo mi ti koji se kockamo i upravljamo njome, pa svojim životom u suštini. Pa da, jeste. Odluke su važne, bile one male ili velike, ali ti donosiš svakako odluku kako ćeš da se predstaviš ne samo u javnosti, nego kako ti najbolje poznaješ sebe. Da. Svakako je ovo jedan ciklus koji je završen. I šta bi nekome preporučila zašto da se prijavi na mis takmičenja? Pa preporučila bih svakome ko želi da postane dama, mm-hmm. da radi na sebi, mm-hmm. na unutrašnjoj kao i na spoljašnjoj lepoti, mm-hmm. ali baziramo se na unutrašnjoj lepoti, manirima i mm-hmm. ponašanju. Tako da preporučila bi svima koji žele da rade na sebi u toj sferi. Poslednjih dve godine ti si na sebi zaista puno radila. Prvo, potrudila si se da skineš određeni broj kilograma, iako to možda u tvojim godinama jeste najveći, da ne kažem prepreka, nije svakako prepreka, ali jeste da celom svetu se predstaviš kao neko ko je drugačiji. Znači da uložiš u sebe. No. Šta je ono što ti kao devojka koja sad izgleda kako izgleda, možeš da kažeš za neku devojku tvojih godina. Šta je ono na što treba da se posebno fokusira? Pa posebno da se fokusira na obrazovanje mm-hmm. i na školu, zato što će to jedino da je pomogne da ide kroz život i da napreduje. Nakon toga naravno na zdravlje i na tu neku fizičku aktivnost koju svakako podržavam. I tu. Gimnazije? Želiš pravni fakultet da. U Beogradu, nastavit ćeš da se baviš odbojkom, da. Tako. To su neke tri stvari koje su izuzetno važne u životu jedne devojke, a šta je ono što ćeš na sebi i na koji način ćeš na sebi da radiš pored ovoga što smo nabrojali? Pa trudit ću se iz dana u dan da budem bolja osoba, mm-hmm. pre svega. Da, to nije mala stvar. Deluje kao malo, ali nije mala stvar. Menjati se, bar 1% biti bolji u odnosu na jučerašnji dan. Svakog dana, da. Svakog dana. Šta bi volela da doživiš? Osim, recimo, toga, pretpostavljam putovanje. Da. To je veliko iskustvo. Da. To je, šta želiš, koju zemlju da posetiš? Pa, Španiju. Ima li nešto što nismo odgovorile na neko pitanje na koje nismo odgovorile, na koje bi ti htjela da daš odgovor? Pa ne, iskreno, to je to, mislim da smo obuhvatili sve. Mislim da jesmo. I sem onoga da za minut se našminkaš i da za minut napraviš frizuru, da li je znači za lepotu potrebno nešto duže od to, i nešto više od tog minuta? Jeste, svakako. Pa pre svega, iz kakve porodice dolazimo, kako smo vaspitani i naučeni da se ponašamo, opet ponavljam, maniri i to je to. Šta mama i tata kažu? Pa svakako su preponosni i baš mi je drago. A sestra? Sestra isto. I hoće ona možda pokušavati nešto slično? Neće, pitala sam je, rekla da je ne zanima. Dobro. Koje su osobe koje si upoznala pored Bosiljčića i Vesne Da Vinče? Ko je bio tu, možda je tu u Beogradu? Drago Vujošević, uh-huh. on je bio tai chi instruktor, uh-huh. Maja Whitworth, ona je, nam je predavala pilates. Uh-huh. I kakva nam je Jelena Karlajuša? Visoka. Ne znam kako je to. Jeste imali priliku da se upoznate s njom? Ne, ona je tu bila samo da proglasi pobednicu. Uh-huh. Dobro, to je to. Da.
uz lepotice koje možete da vidite na ovim videima. Čestitam Lenki Bojanić na hrabrosti, ali i odličnoj proceni da može da se takmiči sa ostalim lepoticama. Prepoznaćete je na odbojkaškom terenu širokog osmeha i tim lepim pronicljivim očima. Ne sumnjam da je pred njom blistava budućnost.